Gospodine Toliću, dobro jutro i ovog jutra. Dobro jutro. Moram na početku da budem lično da kažem da mi je drago da zahvaljujući vama smem da izađem na ovaj glavni teren s obzirom na zabranu rukovodstva, ali to nije vaša stvar. Nadam se da će jednog dana nešto promeniti u stavu. Ovog jutra sam želeo da odvučemo neku liniju s obzirom na to da forsirate, da je ostalo još samo nekoliko dana, a da se ovde na stadionu radi na sve strane. Da, mi imamo taj rok, dakle 21. je rok kad moramo da završimo bar najveći deo poslova, da se u nedelju može da odigru utakmice, da se i igrači i publika osećaju prijatno i napredujemo dobro. Ostalo je da u narednih nekoliko dana, šta imamo tu, četvrtak, petak, subotu, u ta tri dana da uradimo ove lože gore za vas novinare, da završimo ovaj krov ovde koji ujedno treba da služi kao neki tunel, dakle mora da ima određenu dužinu, to je zadala komisija za prijem stadiona da bi bio sudija zaštićen eventualno od publike gore. Ostalo je da onaj deo na istoku još nešto sredimo, onu biletarnicu, da i te zidove prekrećimo i otprilike je to. Završavamo onaj WC prema onom pomoćnom terenu koji je bio u katastrofalnom stanju. 40 godina nije taknut. Tako je da se i tu omogući normalno korišćenje. Normalno ide ovih dana valjanje, košenje terena, priprema. Šta sam vidio novo? Klupe, ovi prostori za rezervne igrače se sređuju, za delegata takođe. Sutra bi trebalo da se tu stave one leksane, onako malo polukružno kao što i na ostalim lepim terenima i na ovim klupama idu sedišta sa naslonom i takođe određeni broj sedišta takvih sa naslonom gore za VIP ložu i za novinare. I to ćemo, eto, da stignemo do nedelje, kasnije ćemo opet nešto dorađivati, ali mislim da gro stvari završavamo i da stadion već izgleda lepo. Nadam se da do petka stignu i zastave, pa da u vreme olimpijade, eto, tako se palo i ovde istaknemo srpske zastave, da to malo izgleda i lepo i svečano i da očekujemo pobedu. Nismo odigrali loše, ali nismo uzeli bodove, u nedelju nam trebaju bodovi, pa da vidimo. To već ne zavisi od vas i mene. To mi kao navijači, dajemo podršku, mada i nas kritikuju šta kažemo. Trenere i od fudbalera. Malo pre ste doveli celu ekipu, tu su svi šefovi vaši, sve službe, vidim i parking servis, vidim i... Da, i higijena i zelenilo, svi su. Svi su uključeni i vidim ove momke iz sportskog centra. Da, pa kažem, eto, ostalo još nekoliko dana i gledamo da napravimo što bolju organizaciju, a normalno to rade rukovodioci, da bi završili. Zbog toga smo svi bili tu, zadali šta će se raditi sutra, preko sutra. Gledamo da subotu izbegnemo. Ako se nešto ne završi, normalno radit će se u subotu.